nemaš. Kod sebe nemaš priznanje nikom još. Ma ne... Joj, odmah mi žile srbe. Slušaj. Ja sam preko 17 godina radio u službama. I vidio sam takvih koji nemaju šta priznat da pjevaju. Znaš kako pjevaju? Ah, najbolje bi bilo da vi mene sad... A, Nadane! Pa pustite me, nemojte, gospodine... Nemoj meni, gospodine, nismo mi zajedno ovci čuli, pa ja te ubijem ovde. Sad te ubijem, zakopam te u gnojnicu i gore kokošu stavim da ležu jaja. Ej, alo! Pusti me, bit će ti znao. Pusti da te pustim. Pa da. Pa neće niko ni zna da si postojao, Boži čovječe. Pa jesi ti normalan? Pa ti znaš šta si napravio od ove države? Pa gospodine, ja ću zvat svog odvjetnika. Odvjetnika? Da. Nemoj trošiti baterije, ja ću nazvat. Odvjetnik! Odvjetniče, hoćete doći, molim vas ovde. O čem pričaš? Niko ne zna da si ovde. Saterem te. Ogulim te. Napravim diple od tebe, pa sviramo Mile i ja malo, ono, znaš. Ti ćeš meni pružat otpor, Boži čovječ, kod ja ne znam takve kod ti. Pa nije, ne pružam ja otpor. Tišina! Obogatio sam pošteno, jel da? Pošteno sam obogatio, ti znaš di je. Dobra zemlja s naftom, sve ti znaš. Imaš firme, trgovine, podjavljuješ ljude da rade za tebe, za Siću, jel to? A šta sam ja budala, jel? Gospodine, oprosti. Ja sam ja budala. Vi, gospodine, niste normalni. Šluti, nemoj da te ubijem sad, čupam ti glavu i ćeš raditi ko bova u ičićima dole ovu. Znaš šta ću ti raditi ja, ej. Znači, ja sam glup. Nisam dovoljno pametan, pa stojim u redovima, dižem kredite, plaćam velike kamate, jel da ti si pametan? Pa ništa ja nisam. Znaš šta? Gospodine, nemojte. Znaš šta? Molim te, pruži mi otpor, molim te. Evo, Klehniću, evo, molim te, pruži mi otpor da mi daš razlog da te ubijem, da te ubijem ovde. Nije si došla što si državu upropastio, dovoljno je do faze smjeća, ej, nego mi si mi krenio na familiju si mi krenio. Nisam ja vama familiju. Zatvorio smo, šuti.